Ого, lobanje. Ovo je prava lobanja, ovo je čokoladna. A to žele lobanja. Zanimljivo. Devojke su uplašene. Ko želi da počne? Rešeno, Jill. Ja? Stvarno? Dobro, to valjda nije tako strašno. A ne, izbliza jeste. Razbila sam svoju lobanju. Ali unutra je gomila bombona. Kako prijatno iznenađenje, sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Zadovoljna sam. Moja lobanja je super. Oho, ona jede lobanju. A ja se i dalje plašim. Dobro, sad ću probati. To liči na pravu ljudsku lobanju. Zbog toga je još strašnije. Jill, skloni ruke od moje lobanje. Čekajte. Moja lobanja je baš mekana. Cool, to je jako zabavno. Vivian, tako si jaka. Pocepala si lobanju golim rukama. Ne, sigurno, Đale. Probaj je. Da. To je jako ukusno. Sviđa mi se. Želim da pojedem sve do kraja. Ups. Mogu ja da probam? Kako zabavno. Jill, pozdravi se sa mojom lobanjom. Tako si se smešno uplašila. Izvini, ali to je bilo jako smešno. Moje lobanje je cool, jel da? To je kostur. Je li to vaše? Dobro, vraćam. Došla sam sebi. Devojke, šta se desilo? Je li to pravi kostur? Kakva noćna mora? Ajoj, užas. Izgleda da u glavi ima nešto. Pa to je žele mozak. Cool. Lilian, probaj. Ovo mora da bude ukusno. Svi vole žele bombone. Super. Pošto su svi probali, mi možemo da idemo dalje. Ostanite sa nama, biće zabavno. To je piletina iz KFC-a. Lilian ima žele hranu, zanimljivo. A Jill je dobila čokoladnu piletinu. Izgleda jako privlačno. A šta je kod Vivian? Ona je dobila pravu piletinu. Miris je ekstra. Blago njoj. Ne, ovo je moje. Hajde da počnemo. Jedva čekam da probam svoju piletinu. Da, kako sočno. Čekajte, imam ideju. Sad ću vam pokazati kako možete brzo skloniti kos. Eto. Sad u ruci imam čist komad mesa. Ekstra. Hej, sve leti u mene, prestani. Jill, sad je na tebe red. Probaj svoju čokoladnu piletinu. Ona izgleda baš privlačno. Lilian, pogledaj kako ti se čini. Pileći batak je savršen. Sad ću sve izračunati i upisati. Shvatila sam. Upisujem piletina od čokolade. To je 100% dokazana činjenica. Ali znala sam to sve vreme. Pa dobro, baš si čudna. Vreme je da probam svoju čokoladu. Jedva čekam. Kako slatko. Čokolada se topi u ustima. Želim još. Još i još. Da, pravi užitak. Što? Zar sam sve pojela? Hoću tvoje, Lilian. Ne diraj, Jill. To je moja hrana. Sama ću sve pojesti. Dakle, da vidimo. Ukus je baš dobar. Čekajte, batak mi se zaglavio ustima, devojke. Jill, pomozite mi. Dobro, ups. Žao nam je. Dok ona leži, ja ću probati njen žele. Hoću ja, daj mi to. Preslatko. Da, hajde sve da pojedemo. Hajde. Joj, moja glava. Šta? Ali to je moja piletina. Prestanite. Nisam ni probala. Je li to jednorog? Kako slatko. Lilian je dobila žele jednoroga. Cool. Jill ima pravog plišanog jednoroga.
A Vivian je dobila čokoladu. Izgleda mnogo privlačno. Hajde da počnemo. Vivian, ti si prva. Hoću da se poigram malo. Kako zabavno. Ups, sve ruke su mi u čokoladi. Sad ću probati. Da, baš ukusno. Čekajte. Čujem da unutra sigurno nešto ima. Sad ću proveriti. Wow, koliko bombona. Sad ću otvoriti. O, da, neverovatno. Obožavam ove bombone, jako su ukusne. O, da, i čokoladu ću isto pojesti. Prelepo. To tako privlačno izgleda i ja bih sve pojela. Čekajte, došla mi ideja. Ukrašću jednu bombonu, Vivian sigurno neće primetiti. Hej, šta radiš? Ja vidim sve. Vrati mi. Ona nije normalna. Sad je moj red. Pogledajte, otkinula sam u glavu. To je tako cool. Kakav užas. Jednorožene, gledaj to. Sad ću da probam svog jednoroga. O, da. Obožavam žele. To je jako ukusno. Prelepo. Strašno? Jill, daj meni da se poigram. O, tako mekan. Hoću da ga mazim. Ne! Moj jednorog! Uprljala si ga čokoladom? Sad je prljav. Vrati mi! Ne! Šta? Odcepala si ga? Ti si ga vukla. Ups. Jill, zašto plačeš? Zavolela sam ga. Sada imate pomfrit i sos. Lilian ima žele pomfrit, Jill čokoladni, a Vivian pravi. Ko želi da proba prvi? Rešeno. Vivian će biti prva. Počni. Vrlo rado. Uzet ću štapiće, tako će mi biti zgodnije. O, da, jako ukusno. Oho, to je bilo baš cool, svaka čast. Pokazat ću vam nešto još bolje. Bacit ću nekoliko komada, a sad ću uhvatiti sve to ustima. Da, uspela sam. Kako vam se čini to? O, to je baš moćno. Svaka čast, možeš da nastupaš u cirkusu. Cool. A sad ću probati pomfrit sa kečapom. Sigurna sam da će to biti još lepše. O, da, znala sam jako dobro. Hej, Jill, nemoj ni da se nadaš. Neću ti ništa dati. Dobro, ja imam svoj čokoladni pomfrit i čokoladni sirup. Sigurna sam da je to još bolje od pravog. Sad ću probati. O, da. Obožavam čokoladu. Preukusne. Usput, došla mi ideja. Sad ću staviti sve na tanjir, a pored sipati čokoladni sos. Tako je. Zatim ću uzeti viljušku i nož i jesti uredno kao prava dama. Da, kao da sam u nekom restoranu. Jo, blago njoj. Možda da uzmem jedan štapić. Hej, baš si cicija. Ma daj mi jedan komad. Ne može, skloni se. Neću ti dati, to je moje jelo. Smetaš mi da jedem? Hej, ne treba mi tvoja salveta, skloni to. Okej, onda ću probati svoj pomfrit. I ja imam žele, pogledajte kako se razvlači. A kakav je ukus? O, da, jako slatko. Sviđa mi se. O, zaboravila sam da imam još sirup od jagoda. Sad ću preliti svoj pomfrit sa njim. Tako je. Divno. Vreme je da probam. O, gledajte kakve kanđe imam. Jako smešne, jel da? Ne može, to je samo moje. O, da, ova kombinacija je prelepa. Baš mi se sviđa. Hej, jesam ti rekla da ne može? Prestani. Daj mi. Ne može. Ups. Malo se prasilo, nema veze. Baš si bezobrazna. Daj mi to. To je samo moje. Koliko puta još da ti ponovim to? Sama ću sve pojesti. Eto, završila sam.
O, to je čokoladna lubenica. Zanimljivo. O, a Martin ima pravu lubenicu. A šta je kod Janice? Žele lubenica. Ko će da počne? Judy, možda ti? Nisam protiv. Hajde, probat ću. Kako ukusno. Obožavam čokoladu, ali hoću da razbijem svoju lubenicu. Koristit ću čekić. Hajde da vidimo šta je unutra. Unutra je karamel sirup i bombone Maltesers. To je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Obožavam. Maltesers i karamela. To je baš lepa kombinacija. Divno. Ja bih htjela da probam. Znam, ali neću vam dati. Ostalo ću pojesti kašikom. O da, to će biti pravi užitak. O da, ja sam u slatkom raju. To je prelepo. Jao, ogladnila sam. O, probat ću svoju žele lubenicu. Treba razbiti. Eto, hej, gde je to krenula? Pazite! Moja lubenica skače po celoj sobi i razbila je Martinovu lubenicu. Šta? Kako je to moguće? Nisam ni probao nju. Baš mi je nezgodno. Ja sam kriva. Martin, daću ti svoju lubenicu. Čekaj, sad ću je iseći. Eto, možeš da se poslužiš. Izvoli, to je za tebe. Ozbiljno? O, to je baš lepo od tebe. Judy, uzmi ti. Hvala, Janice. Gledajte kako skače. Ups. To je bilo smešno. O, šta je to bilo? Hoću i ja da probam. Da, i ja. Jako zabavno. Da, i ja sam uhvatila. Cool. Da, žele lubenica je baš lepa. Sviđa mi se. Da, jako je ukusna. Topi se ustima. Aha, i ja sam zadovoljna. Puna sam. Da, i ja. Opa, roze flaša. Mislim da je to žele flaša. A Martin je dobio pravu kolu. A šta je kod Judy? Ona opet ima čokoladu. Hajde, probaj. To je sigurno čokolada. Ukusno. Martina, šta je kod tebe? Kod mene sok. Da, a kod mene žele kola. Sad ću je probati. Sigurna sam da će mi se dopasti ukus. Da, znala sam. Probat ću još. O, da, prelepo. Janice je već počela da jede. A Judy? Ja hoću da vidim šta je unutra. Oho, pogledajte koliko bombona. Neverovatno. Ja obožavam M&M's bombone. I čokolada je prelepa. Baš mi se sviđa. Martin, a što ti ne piješ svoju kolu? Ne znam, sad ću je probati. Otvaram. Nešto neće. Jao, šta da radim? Ne mogu da otvorim. Ups. Jao, nije mi dobro. Ups, izvinjavam se. To uopšte nije smešno. Jeste, jako smešno. Izvini, sad ću da skinem to. Tako je bolje. Baš sam besna, sad ću vas prebiti. Nemoj, plašim se. Ups, slučajno sam izgriječila flašu, a nisam htjela, to je sve zbog vas. To je bilo jako smešno. Pij svoju kolu, Martin. Dobro, dobro. O ne, šta se dešava? Sav sam mokar. Prestani. Tako ti treba, Martin. Da, više nećeš da nam se smeješ. Tako ti treba. Opa, ovog puta imate nudle. Judy ima žele nudle. Martin ima prave nudle. A Janice je dobila čokoladne. Ko počinje? Prave nudle. Martin, probaj. Važi, kakav je ukus? O da, tako sam gladan. Sviđa mi se. Judy, a kakve su žele nudle? Sad ću probati. To je baš slatko, sviđa mi se. Stavljam like. I ja bih hteo da probam žele nudle. Janice, a kakva je čokolada? Prelepo. Obožavam čokoladu. Oduševljena sam.
Od sad hoću da jedem samo čokoladne nudle. Martin, nemoj da zavidiš. A mi smo dobili slatke nudle, a ti obične. De. Martin, moja čokolada je prelepa. Prestanite da me zadirkujete. Ne mogu da gledam to. Kako me nervirate. Imam ideju. Uzet ću malo čokolade i baciti u Judy. Da. Martin, jesi to ti uradio? Ne, to je Janice. Janice? Okej, onda eto ti. Judy, jesi poludela? Šta radiš? Prestani! Gotovo, najavljujem rat. Eto ti. Da, moj plan je uspeo. Ja sam genije. Osvetio sam se. Jo, sve sam pojel. Pa dobro, idemo dalje. Ovog puta imate burgeri i sosovi. Judy ima pravi burger, Martin čokoladni, a Janice žele burger. Super, hajde da počnemo. Važi. Dodat ću malo kečapa u svoj burger. Sipat ću što više. O, da. Obožavam kečap. Odlično. Vreme je da probam. Jedva čekam. Aha. To je prelepo. Oduševljena sam. Judy, ti si kao prase. Sva si prljava. Hahaha, kako smešno. Baš me briga, a bitno je da uživam. Pa ne, uživat ću sad i ja. Čekajte samo da sipam čokoladu. O da, to će biti savršeno. A vreme je da probam. O da, devojke, to je najlepši burger na svetu. Nemate pojma koliko je to ukusno. O, gledajte mi brkovi. Martin, baš ti lepo stoji. Nastavit ću da jedem. Sad imam i bradu. Cool. Ali nešto mi nedostaje. Da, naočare. Tako je. Ja sam lep. Pa, ne baš. Šta kažeš? Onda ću ti uzeti burger. Ej! Ne diraj, to je moje. Sama ću pojesti svoj burger. Ali ja ću ga jesti pažljivo za razliku od vas. Uzet ću nož i viljušku. Tako je. Jel, tačno. Za malo da zaboravim na svoj sirup. Ja imam sirup od jagoda. Janice, sipa više. Zašto štediš? Šta radiš? Nisam htjela toliko. Tako će biti ukusnije, veruj mi. Hajde, otvare usta i jedi. Ukusno? Naravno, nema na čemu. O, da. Ne mogu da se zaustavim. To je prelepo. O, topi se ustima. Super. Šteta što smo sve tako brzo pojeli. Da. Naš kanal. O, ja imam žele flašu. Tako se smešno trese, jel da? Mogu li ja da počnem? Cool. Sad ću probati. Miriše super. I ukus je divan. O, dobila sam ideju. Sad ću iseći flašu na komade i napraviti hamburger sa želeom. To će biti nenormalno ukusno. Samo treba da stavim žele pljeskavicu, par omiljenih žele bombona, džem od voća i pokriti sve kiflom. Izgleda super. Sad ću da probam. Savršeno. Ukus je divan. Poješću sve do kraja. A Zoe, šta čekaš sad ti? Ja? Pa dobro. Da vidimo šta sam ja dobila. Wow, ovo je prava flaša, ali ne mogu da je otvorim. Hajde bre. O, došla mi je sjajna ideja. Mogu udariti flašom o sto i poklopac će samo pasti. Kakva velika fontana od fante. O, ne. Sva fanta se prosula po meni, a nisam ništa ni probala. Hej, Zoe, šta to radiš? Nemoj bacati pokopce u mene. Dobro, sad ja. Oho, šta je to na mojoj ruci? Wow,
Pa to je čokolada. Super! O, da. A unutra je puno M&M's bombona. Super! Obožavam ih. O, moram razbiti flašu. A evo čekića. Udaram. Juhu, kako je zabavno. Sviđa mi se takva zabava. A sada mogu sve skupiti i probati. Njam. O, je li to ogromno oko? Interesantno. A šta su drugi dobili? O, kod mene pravo oko. A, plašim se. I ja imam oko i ono nije pravo. To je već dobro. Želim da ga pipnem. Wow, pa to je žele. Devojke, moram ga probati. Hej, zašto ne mogu da zagrizem? Ne ide mi. Šta da radim? Znam. Iseći ću kašikom zenicu i probati. Jedva čekam da stavim do usta. Wow, kako ukusno. Veoma mi se sviđa. Neverovatno. Unutra je džem. Super. Moram probati. O, da. Hej. Ne mogu izvući ruku. Zaglavila se. Šta da radim? Sad tvoja ruka liči na loptu. Možemo da se igramo? O, sad ću pogoditi koš. I bacam! Juhu, uspela! Alice, sad je tvoj red. Okej, sad ću probati svoje oko. Sigurno je od čokolade. Wow, koliko M&M's bombona. Blago meni. Sad ću da probam. O, čokolada je ukusna. I bombone su super. Blago njoj. O, sad ja imam pravo oko. Šta da radim sa njim? O, mamica, ko je to? Hagi, vagi. Nemoguće. A, je li to tvoje oko? Naravno, uzmi ga. Nemoj da me diraš. Jel ti bolje? Super. Bežimo! Ovo ja izgleda kao pravo. Wow, ovo je sigurno čokolada. Nikad nisam vidjela ovakvo jaje. A kod mene sigurno želeoko. Pogledajte kako je lepo. Oho! Da li je dobila pravo jaje? Da, ali sada jedete vi. Zoe, počni. Dobro, probat ću. O, ne mogu da zagrizem. Dobro, znam šta da radim. Preseći ću ga mačem. O, čudno. Pa dobro, ja. Oho, unutra je toliko slatkiša. I sve od želeje. Super. To je veoma ukusno. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve. O, da. Ne mogu više da čekam. Hoću da razbijem ovo čokoladno jaje. Unutra je sigurno nešto zanimljivo. Wow, koliko slatkiša. Super, probat ću poći štepiće. Veoma ukusno. O, da, oduševljena sam. Poki sam pojela, idemo dalje. Sad ću probati Snickers. Hej, Alice, prestani. Dobro, vreme da vidim šta je u mom pravom jajetu. Mamice, ko je unutra? Plašim se. Oj, pogledajte. Unutra su mali pilići. Preslatko. Jao, postala sam majka. Neke kutije izgledaju čudno. Šta li može biti unutra? Alice, otvori prva. Okej, otvaram. To su buba švabe. Da li su žive? Zašto ne beže? Čudno, uopšte ne mrdaju. Možda su od čokolade? Sad ću da probam. Wow, to je zaista čokolada. Blago meni.
Ojoj, plašim se. Dobro, sad ja otvaram. Ojoj, prokletstvo, također buba švabe. Ali ni one ne beže, dakle nisu žive. Probat ću. Da, to žele. Sve u redu, svidalo mi se, želim još. Kako to jedete? Nama se sviđa. Čekajte, ako vi imate jestive bubašvabe, što je onda kod mene? Prave bubašvabe? Mamice, kako su strašne. Moram da ih ubijem. Eto vam, eto. Marš odavde. Ne prilazite mi. Eto vam još. Eto. Nema nikog. Evo je. Sad ću te prebiti. Zoe, nemoj, to je čokolada. Nemoj da ih tučeš. Eto ti. Šta? Još jedna? I tebe ću prebiti? Zašto to radiš? Ovo je hrana. Nijedna buba švaba neće preživjeti. Svaku ću ubiti. Umorila sam se, ali sve buba švabe su poražene. Drugari, dobrodošli u izazov sa žvakom i čokoladom. Sve ove čokoladice su moje. Super! A ovo je novčić za aparat. Dakle, treba ga staviti u aparat i okrenuti ručicu. Da vidimo. A evo čokoladice. Super! Moja omiljena. Hoću što pre da je pojedem. Tako mi se sviđa ova tečna karamela. Nevjerovatno. Odmah ću probati. Da, to je prelepo. Oduševljena sam. Hoćeš mi dati malo čokolade? Pa dobro. I ja imam novčić za aparat. Samo što je moj aparat sa žvakama. Dakle, ubacit ću novčić i dobiti roze žvaku. Super, uspela sam. Žvaka je tako malo. Pa dobro. Dakle, sad ću je prožvačiti i pokušati da napravim balon. Da vidimo. Wow! Bio je tako veliki da je pukao. Maggie, hoćeš možda žvaku? Šta? Neka hvala. Ja hoću još čokolade, ali nemam više para. A bez novčića nema šanse da dobijem čokoladu. Ništa ne pomaže. Jao, ispljunula žvaku na sto. Čekajte, izgleda da znam kako da napravim novčić. Napravit ću ga od ove žvake i zalediti. Tako je. Da, odlično. Novčić je postao tvrd. Sad ga treba staviti u aparat. Juhu, moj plan je uspeo. Svaka mi čast. Kako sam pametna. Što? I meni se jede još žvaka? Sad ću potresti aparat. Skinuo mi se poklopac. A to znači da mogu samo sipati sve žvake na sto. Wow, koliko ih ima. Nevjerovatno. Sad je to sve moje. Mogu jesti koliko god hoću. Opet mi je došla genijalna ideja. A šta ako? Ne, Lilijana mi sigurno neće dati. Dobro, onda ću ja skinuti poklopac. Kako ona to uradila? Ja ne mogu. Sad ću napraviti najveći balon. Tako je brzo pukao. Sva si lepljiva. Uzet ću malo sa tvog nosa. Stavit ću je na ruku i skinuti poklopac. Da, uspela sam. Sada i ja mogu pojesti sve svoje čokoladice. Jedva čekam. A ja želim da napravim još veći balon. Gledajte. Da, predobro. Svaka mi čast. Šta se dešava? Ne, napada me veliki balon. Moram da se branim. Napravila sam mač i štit od čokolade. Da, probušila sam ovaj balon. Ali sad je sve lepljivo. I moje čokoladice isto. A ukus nije loš. Sviđa mi se. To su čokoladne patike. Super, a šta je kod Lilijane? I kod mene su patike, samo od žvake. Izgleda
Izgledaju zanimljivo. Ove pertle su kao prave. Samo se dobro razvlače. Dakle, mogu otkinuti pače od patike i probati. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je predobro. Sviđa mi se. Ups, balon je pukao i isprljao Maggie. Šta je to? Pa dobro. Čeka me moja čokolada. Odmah ću je probati. Dakle, uzet ću uložak iz patike. Tako je, Bela. Pitam se kakav je ukus. O, da, to je Bela čokolada. Prelepa je. Kako ukusnu čokoladu ima? Hoće mi dati da probam? To je bilo predobro. Moram obrisati ruke. Da, tako je dobro. Ej, Maggie, prestani. Dobro, čeka me moja roza patika. Jedva čekam da je probam. Sad ću zagristi. Wow, kako je to ukusno. Da, ne mogu da se odvojim. Predobro. A sada mogu napraviti balon. Super! Jao, kako me nervira ovi baloni. Dobro, nastavit ću da jedem svoju čokoladu. O, čekajte, pa to je Oreo, a moj omiljeni kolač. Probat ću još i pertle. O, da, divno. A meni je ostala samo jedna kuglica i pertla. O, tako me mami njena čokolade, moram je dobiti. Znam, napravit ću konopac od svoje žvake. Tako, a sad ću baciti. Super! Uhvatila sam, a ona nije ništa primetila. Hej, šta to radiš? To je moja patika. Vrati mi je. Ne može. Oj. Tako ti treba. A ja ću nastaviti da jedem svoju omiljenu čokoladu. Sa mnom je sve u redu, samo što sam malo u čokoladi, ali to je čak i dobro. Mogu je pojesti. Kako je ipak ukusna. Maggie me namjerno zavitlava svojim slatkišima. Dobro, poješću sve što imam na licu. Barem nešto. Wow, to je velika flaša sa tečnom žvakom. Ogromna je. Blago meni. A Maggie ima 3 male flašice sa čokoladom. Da, dobila sam tečnu mlečnu čokoladu. Baš je ukusna. Hej, šta radiš ovde? Marš odavde! Zašto nećeš da me častiš? Dobro, otvorit ću svoju flašu i iscediti žvaku iz nje. Tako ukusna, sviđa mi se. A sad ću napraviti balon. Da, ekstra, sviđa mi se. Čekajte, a šta ako sipam čokoladu u čašu? Tako će mi biti mnogo zgodnije da je pijem. O, prelepo. Smislila sam. Treba mi više čaša. Da, poređat ću ih ovako i napuniti gornju čašu. Divno. Pogledajte kako lepo curi čokolada. Nevjerovatno. To je to. A sada mogu da pijem i jedva čekam. Blago meni. Presrećna sam. Kako je zavidim? Hoću i ja čokoladu. Dobro, ponovit ću za njom i uraditi sve isto. Poređat ću čaše, tako je. A sad ću sipati žvaku. Čekajte, zašto žvaka ne izlazi? Ajde, čekam te. Ajde. Maggie je već popila skoro svu čokoladu, a ja sve pokušavam da sipam žvaku. To nije fair. Kakav smor. Šta je? Čekajte, ne, šta je sa žvakom? A zašto sve na stolu, a ne u čašama? Kako to? Šteta, nisam ništa probala. Tako lepa kuglica. Izgleda da Maggie ima istu, samo čokoladnu. Ne mogu da je uzmem sa stola, kao da je zalepljena. Pokušat ću sada ruke. Hajde. Ne razumem šta se dešava ovde. Jadna, nemaš sreće? A sa mojom kuglicom je sve u redu. A nije zalepljena. Pobedit ću ovaj dvoboj. Treba će mi ovaj alat.
Da, sad ću je odlepiti od stola. O, izgleda da sam pretjerala. Šta si uradila? Sad ni ti ni ja nemamo kuglice. Jao, vidi, lete po sobi i gađe nas. To je bilo neprijatno. Izgleda da imamo potrebu.